Povraćala je, morate odmah da je porodite. Gospodine, to su malo preterane mere u ovom trenutku, znate. Gospođo, jeste imali neke tegobe, grčeve, krvarenje? Boli je stomak. Aha. Moguće da vaša supruga ima preeklampsiju. Znate. Malo vam je povišen krvni pritisak, ali ajte da sačekamo rezultate pa ćemo onda da budemo sigurni. Čekaj bre, polako. Možda je neki problem sa bebom, to mi je sin, ja neću ništa da rizikujem sad. Ostalo je 2 nedelje do porođaja, zašto ne izazovete porođaj? Pa, gospodine, sve u redu. Što ne izađete malo da prošetate, da se smirite? Šta ima ja da se smirim, bre? Miran sam, lepo ti kažem. Uradili smo sve što je moguće. Sve je u redu, okej. Šta okej, bre? Šta okej? Ništa nije okej. Svaki put kad dođem ovde očekujete koverat. Pa nema, druže moj, radi posao svoj sad. Pa pokušavam, gospodine. Morate da izazovete porođaj sad. Gospodine, rezultati vaše žene su normalni. A to što osjećate skobu i mučnine, to je zato što je nešto pojela. Popila. Popila biljni preparat. Kakav preparat? Popila preparat zato što smo hteli kod ginekologa, on je tražio pare, mi nismo hteli. Ne razumem. Nije o tome poenta, nema veze s tim. Znači, o čemu se radi? Ja sam mislio, u stvari, mi smo zajedno isplanirali, pošto je prošla velika nedelja, nama je naš duhovnik otac Joil Otac Joil sa Ostroga? rekao da je lepo ako se dete rodi za Vaskrs ili neki veliki praznik. O čemu se radi? Ja sam planirao ovako. Pošto je prošla velika nedelja, a nismo ga natempirali za Vaskrs, onda možemo to da uradimo danas za Đurđevdan. Valjda si to računa isto. Da natempirate. Znači, ja i moja žena, od kako smo se pronašli u veri, nama se život promenio i ja hoću ovo da ispoštujem do kraja. Mi smo duboko religiozni. Ne sumnjam, vidim. Svako za svoje dete želi sve u fulu. Još ako je sin, možete da nam pomognete ili ne možete? Da vam pomognem. Ovako, ovo je urgentni centar, nije crkva. A to što ste dali ženi da pije ugrozilo je njen život i život vašeg deteta. Dobar dan, doktore Pavloviću. Dobar dan. Gospodin i gospođa Bikić? Da, to su oni. Evo, upravo se spremam da im potpišem otpusnu listu. Ja ću da ih primim. Molim? Vi ste ostavili poruku da želite da izazovemo porođaj. Jeste. U redu, može. Važi, nema problema. Ajte, molim vas, ostavite Boga van urgentnog centra, bar na trenutak, nije mu mesto ovde. Koleginice, ova žena treba da se porodi za 2 nedelje. Molim vas, kolega, ne budite toliki bukvalac. Kao da bismo prvi put uradili tako nešto. Koji mi? A se sećate onog para koji je žurio na put u Kušadasi? Ja zaista ne vidim u čemu je ovde problem. Pa nema problema. Pa ne, naravno da nema problema, nema nikakvih problema. Naravno. Prijatno vam bilo i pozdravite vašeg oca Jolija. Joil. Ako je sve u redu, jel ja mogu da zovem sestru da vas pripremim? Doktorka Lukić. Dobar dan. Ovo je doktorka Lukić o kojoj sam ti pričao. Dobar dan.